Zaštitna oprema je definisana aktom o proceni rizika, odnosno za svako radno mesto je definisana zasebna oprema koja je obavezna, tako da ako uzmemo operatera na CNC glodalici, njemu je neka osnovna zaštitna oprema naočare, radne cipele, odnosno zaštitne cipele i radno odelo. Rukavice se tu podrazumevaju, ali to je samo u izuzetnim slučajima kada se unosi taj obradak u mašinu i kada se vrši neko umeravanje i nakon završetka rada mašine. Kažete mi, da li ovde postoji, nebitno da li u ovom pogonu ili u pogonu u Babušnici, postoje radna mesta koja su baš onako rizična? Aktom je procenjeno jedno radno mesto koje je sa visokim, odnosno povećanim rizikom, to je radno mesto Livca koje se nalazi u Babušnici, pogon Livnice je tamo. Tu je već kompleksnija i proizvodnja i kompleksnija je zaštitna oprema, tako da su oni obavezni da nose neke specifična odela koja su otporna na velike toplote, koja štite radnika od nekih prskanja, budući da se radi o livnici aluminijuma, znači od prskanja aluminijuma, tu su zaštitne naočare, zaštitne kecelje, neke kamašne, zaštitne cipele koje su posebnog dizajna i posebne karakteristike za visoke toplote i slično, znači tako dalje. Da li radnici moraju pre nego što pristupe radu, bez obzira da li su oni stekli obrazovanje baš za taj posao ili ne, da prođu i adekvatnu obuku? Samu obuku za radno mesto vršimo mi, znači nije potrebna posebna škola, naravno, poželjno je da bude iz mašinske struke da bi radnik imao određena znanja iz mašinske obrade, međutim mi vršimo obuku svakog zaposlenog kako iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, tako i obuka za radno mesto.